Ukoliko niste bili upućeni, Jovan Jeremić je jedan od idola voditeljke Sanja Marinković. Međutim, Sanja Marinković je sada otkrila da je nedavno čula da će Jovana Jeremić, koja je dala otkaz na Happy televiziji, od septembra voditi jutarnji program na Pinku. Sanja je tom prilikom iznala svoje mišljenje o Jovani, koja je svojevremeno bila i njena učenica. Sanja Marinković je rekla da je Jovana i tada bila odličan student, ali da bi trebalo tu njenu energiju da kanališe na drugačiji način. A svi znamo šta to otprilike između redova znači. Na Sanjinu konstataciju je odmah reagovala Jovana Jeremić, koja je rekla: "Nikada neću kanalisati svoju energiju jer bih time bila jedna u nizu istih, a ja sam original. Sanju poštujem i cenim i naučila sam dosta od nje. Dala mi je šansu da gostujem kod nje u emisiji, da budem u publici i zbog toga mi je drago što danas mogu da pokažem sjajne rezultate", rekla Jovana. Poznavajući Sanju Marinković, njoj se, mislim, sigurno nije dopalo ono đuskanje Jovane Jeremić u Amidži Show i tako dalje, ali verovatno je htela na najbrži mogući način da kaže da se smiri. Međutim, Jovana je prosto neko ko ne odustaje, ona je ipak original. Da li se vi slažete sa tim? Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.